I evo, došli smo konačno do onoga o čemu pričamo, Ivana, pa sigurno jedno 4 godine. Boga mi, sigurno. I to ne 4 godine, nego svakog dana 4 godine. Tako je, svaki iz nedelje u nedelju razgovaram o tome, udružite se, jer jedino na taj način možete da budete uspešni poljoprivrednici. Zaista se, pre svega naš urednik, Zaharije Trnavčević, a onda i mi kao njegovi saradnici, zalažemo za udruživanje. Zalažemo se za zadruge i evo, poštovani gledalci, ovo je, čini mi se, prvi put, ako se ne varam, da neka poljoprivredna emisija čini ovo što ćemo učiniti mi. To neka prosude gledalci, ja mislim da je prvi put, a oni neka kažu. Puno gosti u našem studiju danas, evo, kao što vidite sa moje desne strane, sa vaše leve, nalazi se jedno stablo, malo pre smo pričali o tome, a te proizvode prave upravo ovi divni ljudi koji su ovog jutra sa nama u studiju. Mi ćemo za sada razgovarati sa jednim od tih proizvođača. Naš gost je Nebojša Milović iz Vlahova. Njega ste imali priliku da vidite prošle nedelje, mi smo bili pre mesec dana u Vlahovu i napravili smo reportažu sa njim. Dobro jutro, Nebojša, i hvala što si došao, što ste došli ovog jutra 2. januara da zajedno učestvujemo u formiranju jedne zadruge. Dobro jutro i hvala vam što ste me pozvali. Želim vam sretnu novu godinu, vama i vašim gledalcima. Hvala najljepše. To je sve nekako krenulo od vas, naravno, na vas me uputio naš kolega, koga prilikom i pozdravljamo, novinar Jovan Jovanović iz Niša. I on mi je rekao da zaista se tamo nešto u Vlahovu dešava vrlo zanimljivo, interesantno i rekao mi je, evo, dođi da ako želeš da napraviš reportažu. I ja nisam ni mogu tada da slutim, ušte bi će to sve kasnije da se pretvori. Sve je došlo od neke ideje, od nekog spontanog razgovora, od vaše proizvodnje. Rekli ste mi čime se bavite i onda kako je sve to izgledalo posle tog razgovora? Da možemo malo i gledocima da kažemo. Znate kako, sve ove proizvode koje ovde vidite su proizvodi moji i mojih kolega sa kojima se srećemo na sajmovima. Nekad nekim većim, nekim manjim sajmovima i uglavnom smo, da kažem, sa nekim malim napretkom, ali uglavnom na istom nivou. I onda smo došli do zaključka da moramo nešto da preduzemo da bismo mogli da tu našu proizvodnju i prodaju podignemo na neki viši nivo. I prvi razgovor je potekao od mene i od gospođe Milosave Grozdić iz Žagubice da okupimo slične proizvođače, znači uglavnom ljude koji se bave preradom divljih plodova i da napravimo, u početku to bilo udruženje, da bismo preko udruženja pokušali da ostvarimo neka svoja prava i da eventualno dobijemo neku pomoć. Tada niste ni slutili da će to prerasti, evo sad, 2. januara u jednu, nadamo se, dobru zadrugu. Pa evo, da budem iskren, ta ideja za zadrugu se rodila onda kad ste vi bili tamo, kad smo snimali onaj prilog direktno u Vlahovu. I onda sam ja vam rekao da je potreba neko dobro ko će nama da nas okupi, da koordinira, jer smo mi uglavnom sa različitih strana, sad da ja ne zaboravim nekog iz Bogatića, iz Žagubice, iz Ražnja. Možemo da kažemo Srbije u malo. Pa tako negde, Knjaževac, Kalna, Svrljig naravno, Bela Palanka. I potrebno je da nas neko okupi jer ipak smo mi, dosta se bavimo time, radimo, nemamo vremena. Hvala vam. Evo sad. To je samo bila vaša inicijativa, eto mi kao emisija smo prepoznali tu ideju da je dobra ideja i zato smo ovo uradili zbog vas, da vama bude bolje, ali eto to ne bi sve tako izgledalo da mi kao emisija i ovi poljoprivrednici nisu naišli na podršku pre svega Zadružnog saveza Srbije i zato smo ovog jutra pozvali u goste predsednika Zadružnog saveza Srbije, gospodina Nikolu Mihajlovića. Nikola, evo samo da uzem mikrofon, evo izvolite. Dobro jutro, hvala. Dobro jutro i sve najbolje u novoj godini. Također, evo, mi smo pričali, dok smo se dogovarali za ovu emisiju, ja sam želeo da zapravo mi danas formiramo zadrugu. Ovako više formalno, kasnije ćemo sesti i razgovarati, izabrat će se zvanični predsjednik i sve ono što treba da se izabere. Da li je ovo negde dobar put i negde sam početak, da li smo dobro krenuli u celu ovu priču? Naravno da je dobar put, pre svega značajno to i medijski se prikazati. Ja smo videli da ako ljudi to malo ne vide da je nešto dobro i da to funkcioniše i da može, mi imamo baš dobrih primera zadruga na cijeloj našoj teritoriji, znači ne moramo da idemo posvuda po svetu, tako da hvala vam još jednom što ste ovu ideju prepoznali, prvi ste u tome,
Jako je značajno, uslovi su naravno ispunjeni, drago mi je, uglavnom proizvođače znamo se sa sajmova, oni su funkcionisali, čuli ste od kolege kao udruženje, prerastaju sad u zadrugu što mi je izuzetno drago, znači drago mi je što ima i dama, znači značajno je, nadamo se da će neka od dama i zauzeti neku od rukovodećih funkcija u zadruzi, jer smo i to uočili da bolje funkcioniše, znači to je neka, ajde da kažemo neka, što smo očeli dobitna kombinacija za drugari, lokalna samouprava, zadružni savez. Sve je ovdje danas. Ovo sve je prisutno i ovo je još plus, to je jedna fina pozitivna nadgradnja, mediji, tako da hvala vam još jednom. Nema na čemu, zadovoljstvo je zaista bilo učestvovati u cijeloj ovoj priči. Mene samo zanima, koje su, evo sad ukratko da kažemo, šta će zapravo ovim zadrugarima to doneti dobro? Koje su prednosti udruživanja za drugarstva i poslije će evo kasnije da koleginica Ivana ima pitanje vezano za ovaj novi zakon o zadrugarstvu. Znači koje su sada njihove olakšice, pogodnosti, prednosti? A što se tiče toga, imamo često smo imali znači, pitanje, vjerojatno ćete ostati i u narednom periodu kada se udruže, oni pitaju šta imamo, šta, kakve mi imamo benefite, što ste vi rekli, šta možemo tu da dobijemo, ajde, to je neko pitanje. Mislim, teško je, svaki početak je težak, na početku ne može ništa da se dobije, znači mora puno da se uloži, na početku puno truda, znači da ljudi prepoznaju tu zadružnu ideju, da udruže svoja, naravno, i znanja na prvom mjestu, što je jako značajno, a posle kasnije i sredstva, da bi stvorili nešto, da bi stvorili neki brend, znači svi oni imaju jako kvalitetne proizvode, znači kroz zadrugu je mnogo bolje da naprave ili zaštitu geografskog porekla ili osvajanje tržišta, ako u prošlom zakonu je bilo 10 fizičkih lica za osnivanje, sada 5, znači ako pođete od toga, to je 5 nekih ideja, 5 poslovnih kontakata, znači sve se množi puta 5, znači to je nešto što je ono značajno, a ovo ostalo je nadgradnje, znači očekujemo, znači može se reći ta politička dobra volja da se okrene ka zadrugama, da se ekonomska i agrarna politika sprovodi kroz zadruge, tako da će i tu biti određenih, nadamo se, olakšica. Ali ovo zadruga, ja se izvinjam, je malo i specifično po tom pitanju što okuplja zadrugare iz gotovo cele Srbije. Ovo je sad samo početak i mi verujemo da će se taj broj širiti. Da li postoji jedna zadruga na teritoriji cele Srbije koja okuplja proizvođače gotovo iz svih krajeva naše zemlje? Pa imamo primjera gde su se zadrugari okupili iz različitih krajeva. Da su to proizvođači ili maline proizvoda, maline borovnice, imali smo taj primjer. Oni će biti jako značajni da uzmemo njihovo iskustvo gdje su pogrešili, da to ne ponovi. Ono što su dobro uradili, da to jednostavno preslikamo i usvojimo na terenu. Može ta zadruga da bude i specijalizovana, pošto se ljudi bave s rodnom proizvodnjom, naravno. A može da se pomeša sa voćarstvom, pošto to nekako ima veze, jer upravo koriste plodove voća. Pa da, sve to može da ima koriste, plus još dodatan benefit je što su ljudi sa različitih teritorija, pa svuda se možemo sa kvalitetnim programom obratiti za određenu vid pomoći. Evo da vidimo kako je to prednost ovog novog zakona koji su toliko željni iščekivali, pa čak moram da kažem da smo čuli i ovaj, kada ih pitamo dobro, hoćete vi da se udružite, oni kažu, ne, čekamo novi zakon. Evo sad više nemate prepreku, poštovani. Da li će ova zadruga biti po tom novom zakonu, to ćete samo molim vas odgovoriti. Što se tiče, evo, da odgovorim ovo pitanje, da ova zadruga će biti osnovana po novom zakonu. Znači, prva zadruga koja će biti osnovana po novom zakonu. Pa da li će biti, ja mislim da će sad kada stupi zakon po Božiću već je krenuti da se osnivaju, ovo je vaša prva inicijativa je krenula, tako da ako uzmemo malo istorijski zadruga Vranu Azonja, zadruga Azonja je prva osnova, ali su ih Vranovce pretekli pa su se prvi registri, tako da požurite, znači ideja tu, papiri nisu problem, tu ćemo mi pomoći da se što kvalitetnije registrujete, znači moguće da budete prva zadruga. Što se tiče zakona o zadrugama, on je usvojen 29. decembra, dugo smo ga svi očekivali da se ne vraćamo unazad. Znači jedna glavna poruka je, znači usvojen je zakon o zadrugama, glavna poruka je da ne napravimo grešku od prošlog zakona koji nije dovoljno primijenjen u praksi. Znači ako je zakon već donet, ajmo svi da ga primijenimo, ajmo i mi prvi da se, koji već radimo i zadruge i zadružni savjet, da se usaglasimo sa tim zakonom što kvalitetnije, znači čeka nas ozbiljan rad na terenu i plus za ljude koji, da približimo, koji još nisu prepoznali tu ideju, olakšano je. Sada je 5 fizičkih lica za formiranje tako zadruge. Tako je, to je važno. Dajte neke zadruge će imati posebnu zaštitu države, znači to je sve stavljeno u zakon. Znači tu opet se vraćam, tu treba da ne ostane mrtvo slovo na papiru. Lakši krediti, je li tako? Pa nadamo se, znači sve to ovaj, taj vid volje, političke volje i naravno ekonomske i agrarne politike koja će se sprovoditi, nadam se. Znači više razlog neće biti eto, zastarajem je zakon, ne, imao je zakon, ali nije primjenjivan ili zastarajem je zakon, jeste, ovaj tekst zakona je primjeren vremenu u kome se nalazimo, znači ukratko
olakšano je formiranje, ostale ugovor, pravila, zapisnik sa osnivačke skupštine, sve to ostalo isto, revizija, ostale da bude edukativnog karaktera, nikakva kaznena ekspedicija. I ono što je ključno, da se postojećim zadrugama reše imovinska pitanja, da se više ne vodi ta društvena svojina, nego one koje to steko radovim poslovanjem, da uknjiži, da stavi u svoju poslovnu funkciju i da budemo još svi bolji. Apsolutno, hvala. Za kraj, naravno, poslije ćemo se sastati i bit će prva sednica, ako možemo tako da kažemo, 2. januara. Ja bih volio da 2. januara zaista i zadruga krene sa radom. Ja prvo želim da čestitam Zadružnom savezu Srbije 120 godina od osnivanja. Mi smo tamo bili, možda će gledoci i vidjeti kadrove. Želim vam bar još toliko godina uspješnog poslovanja, a zadalje ćemo vidjeti. I u tom smislu, evo, emisija Zanje na poklon vama kao predsjedniku Zadružnog saveza Srbije dodeljuje ovu diplomu za doprinos u zadrugarstvu i evo, hvala, Rokovnik, hvala vama najljepše. Hvala najljepše. Evo, tu je naravno i diploma za našeg Nebojšu, ali ovo je zapravo diploma za sve vas. Nebojša je samo tu predstavnik. Mi smo pričali o tome da se zadruga negde zove Blago Srbije. Vidjet ćemo da li postoji tako, da li postoji to ime u APR-u. Ako ne postoji, eto, ja se nadam da ćete biti prva zadruga koja će biti na nivou države, koja će se tako zvati. Evo, i vama isto uručujemo ovu diplomu. Hvala ispred... Hvala vam još jednom što ste nam omogućili da budemo ovako direktno prvi koji će oformiti jednu. Hvala vama što ste se udružili. Evo sada, dok budemo, ne budemo razgovarali sa trećim i veoma važnim članom da bi se zadruga formirala, moja draga koleginica Tijana ima sjajnu gošću. Tijana, izvoli. Hvala. Svi ovi predivni, slatki i slani specijaliteti koji su se danas našli u našem studiju spremila je Mirjana Božinović ispred Etno udruženja. Mirjana, dobro jutro, dobrodošli u našu emisiju i recite nam kako se zove vaše udruženje. Dobro jutro, da pozdravim sve gledaoce.